Nije mene zanimalo kako on izgleda. Mene je više zanimalo kad će to neko da priupita. Znaš što sam rekao? To će biti najveći hit kad ga bude neko uslikao bez maske ili kad on bude želeo da se predstavi ljudima bez maske i najčitaniji članak u tom trenutku će biti to. I zaista jeste, jer je on to planski odradio gledajući neke nemačke repere koji su isto tako nešto radili. Ovo ima neki sa zlatnom maskom, non stop nosio zlatnu masku, ne znam ja ko je. To je fora koja je prodana, to nije fora koja je izmišljena. Hoću ti kažem, takve gluposti zanima narod.